Koliko si puta postavio ciljeve, a nikad ih nisi ostvario? To je jednostavno ostalo mrtvo slovo na papiru, što bi se reklo. E, hajde sada da vidimo da li si to zaista pravilno radio i hajde zajedno da ih postavimo, da ti pokažem način, jer ukoliko ih ne postavi, sigurno ih nećeš ostvariti. Potrebno je da ih postavljaš, samo potrebno je da ih postavljaš na pravilan način. Sada ću ti to pokazati, ostani sa mnom do kraja videa i sve ćemo zajedno da prođemo korak po korak, da jednostavno postaviš ciljeve. Ukoliko nešto želiš da ostvariš, moraš ga definisati. Jednostavno u tvojom mozgu je potrebna informacija šta je to tačno. Što budeš bio specifičniji, to će tvoj mozak tačno to zapamtiti i to će tražiti. To ti je onaj efekat kada želiš da kupiš neki auto ili telefon i odjedanput svuda oko sebe vidiš taj auto i telefon. I jednostavno čudiš se kako je ovo moguće, sad svi imaju taj telefon i auto, do juče o tome nisam ni primećivao. Ne pratite niko, ne brini, nije cija mija bija, tvoj mozak jednostavno pronalazi rešenja jer si mu zadao šta treba. Znači, kada pravilno postavi specifičan cilj, to je kao kad koristiš Google mapu, ukucaš mu tačno, mapa te vodi direktno tamo gde treba. I šta je sad suština? Imaš problem na jednom mestu, jednostavno Google mapa nađe alternativni put i prebaci te. E tako i tvoj mozak, on će ti jednostavno pokazivati i on će hvatati to što si ti njemu zadao i vidjet će sa strane sve to i jednostavno, bukvalno ćeš imati onaj osjećaj, wow, deja vu, ovo mi se već desilo. Nije, jednostavno si zadao tačan zadatak svom mozgu i on to traži za tebe 24/7, možeš i da spavaš, on to procesira i traži to rešenje za tebe, zato moraš na pravilan način da mu to zadaš. Ali prvo da vidimo šta to nije cilj, da bismo mogli da znamo šta cilj jeste. Primjera radi, ti želiš sada da imaš više para, tako, i dođeš sad kod mene, ja ti dam 100 dinara i ti imaš više para. Ali baš i nisi zadovoljan sa tom stvari, a? Kao Milane, što me lažeš ovde, imam više para. Pa tako je, to što si želeo, to si ostvario. S obzirom da tvoj cilj je bio tako nespecifičan, 100 dinara je više para nego što si imao pre nego što si mi to tražio, jednostavno ti si tvoj cilj ostvario. Međutim, da bi dao tačnu navigaciju tvom mozgu, šta treba da uradi, moramo malo da začinimo te stvari. I kao što ti se ovo dešavalo što smo pričali s telefonom ili sa automobilom, da, baš je toliko moćno, jednostavno, ti ćeš reći, ceo svet se okrenuo da meni reši problem, tako je, nije tačno, nego tvoj mozak od celog sveta traži to rešenje koje si mu zadao, zato što si mu zadao ispravnu navigaciju. E sad, kako bismo ovaj cilj, hoću da imam više para, preveli u nešto što bi bilo ispravno? Prva stvar, moramo da ga definišemo specifičnije. Hoću da imam 1000 eura svakog meseca od sledećeg meseca. Znači, to je već specifično. Cilj je merljiv, mer nam je 1000 eura. I glavna suština kod toga je ti 1000 eura merljivo i svakog meseca, znači ne dobiješ jednom 1000 eura i to je kraj, nego hoću da to bude svakog meseca, imaš neku vremensku odrednicu od kada od sledećeg meseca, sad možda pišeš tačno datum na period, od 1.1. do 31.12. do 31.6. kako god hoćeš, znači možeš da pišeš tačne vremenske odrednice, sate, datume, sve to možeš da pišeš. Ono što je suština je da cilj mora da bude ostvarljiv. E sad, ovo je za svakog od nas individualno. Da li je za mene ili tebe realno da od narednog meseca imam svakog meseca 1000 eura, narednih x godina, na primjer, svakog meseca, to je vrlo individualno i te stvari jednostavno definišemo sami za sebe. Šta je sada tu suština? Kako definišete taj cilj da on bude realan za vas? Meni je praksa pokazala da meni cilj treba da bude blago neprijatan, znači moram da osetim treperenje u telu, ne smem da budem, kažem, pa mogu bi da imam, hoću da imam svakog narednog meseca 10 eura. Mislim, jeste on realan i ostvarljiv, pa ali brate, niti je motivišući, niti je to to. Ali ako kažem hoću da imam 10.000 eura fiksno svakog meseca, pasivno da ne radim ništa, e vidi, već počinjem da imam onako ozbiljno treperenje u telu, pa sad odredite po osjećaju da li vam je više ili manje neprijatno. Meni treba da bude blago neprijatno i to je cilj koji mene motiviše i gura napred i ja takav cilj uvek postavljam. Još jedna bitna stvar za ciljeve, treba da bude relevantan, da se uklapa u neku tvoju širu sliku. Znači, ne treba ti cilj koji ima sad sve to da je merljiv, da ima neku vremensku određenost, da se zna do kog je datuma, da je za tebe relativno ostvariv, ali da uopšte nije relevantan, za tebe jednostavno ne zanima. Relevantno je da, recimo, postavimo cilj. Ja hoću da imam najnoviji Ferrari, crvene boje, sa, ne znam, čeličnim felnama, ili kakvim god felnama, te i te dimenzije gume, do 31.12.2025. Hoću da ga kupim full cashom i jednostavno hoću da stoji u mojoj garaži. Ovakav cilj je za mene potpuno nerelevantan. Ne interesuje mi jednostavno takva stvar. On je postavljen po svim standardima, ali jednostavno ima jednu jako bitnu stvar. U mojoj široj slici on ne znači ništa, niti me zanima, niti me motiviše, niti bilo šta. A to je jako bitno kod cilja. Ukoliko je ovo cilj za tebe relevantan, naravno svako individualno postavlja svoje ciljeve, ali postavi ga ono što je relevantno za tebe.
Ne šta sam ti ja rekao ovde, ne šta si čuo od ostalih, ono što je tebi relevantno, to postavi kao svoj cilj. Pošto smo sada napravili ovaj malo specifični i određen sa svim mojim stvarima, kako ti se čini sada ovaj cilj sa 1000 eura, tačno svakog meseca, od tih i tih izvora, od tog i tog datuma, odnosno na ono, želim da imam više para? Pa dosta je velika razlika. Ovde si dao tačnu navigaciju sopstvenom mozgu da on može da traži rešenje za to što si mu ti zadao, i navigacija će te dovesti tačno tu gde treba. I sigurno ćeš dobiti rezultat, aha, ovo može na ovaj način, pa ćeš naučiti neka nova znanja, ili aha, ovo ću sada da ostvarim. Naravno, ono što sam rekao, on mora da bude ne samo relevantan za tebe, nego ostvarljiv sa tvoje strane i šta je to tebi što je realno ili ne. Volio bi ja da postavim cilj sutra koji ću da imam $1,000,000 mesečno pasivno do kraja života, ali objektivno, sa moje strane, od sutra to nije moguće. Tako da jednostavno morate ipak da postavite realan cilj sa svojeg aspekta realan cilj. Ovo što sam ja rekao nekome je možda realno i ostvarivo, ali sa mog aspekta trenutno nije. Tako da, dobili ste sve alate, imate sve da uradite, nemojte više da mi postavljate želim više ovoga i ovoga, nego ajde malo ovako specifično da vidite koliko moćnu navigaciju imate i šta sve možete da uradite sa ovakvim stvarima. Ono što je još jako korisno kod ciljeva, da ovo još malo pojačate, nešto što koristi Novak Đoković, i verovatno ste slušali takvu stvar, koriste i mnogi drugi, a to je vizualizacija. Hajde sada zatvorite oči, zamislite vaš cilj vizualno. Zamislili ste Ferrari, zamislili ste putovanje, zamislili ste tih 1000 eura mesečno, hajde zamislite ko ste i šta ste vi kada to postignete. I malo uživajte u tom, hajde malo bojite tu detalje, gde se nalazite, kako ste obučeni, kako se osjećate, kako mirišete. Obojite malo i obogatite tu sliku sa svim ostalim čulima. Šta čujete, da li čujete neku muziku, koji miris osjećate, da li osjećate toplo, hladno, šta osjećate još dalje, kako izgleda to vizualno, gde ste, kako izgledate vi, kakav je osjećaj vama u telu. I to malo obogatite. Ta vizualizacija je nešto što će vam pomoći u tome što je bolje budete i više radili i detaljnije o ovome što sam opisao, da utvrdi taj vaš cilj da ne ostane samo mrtva slova na papiru. Uradili ste tehnički najbolju stvar, ovo je ono što utvrđuje i bukvalno pravi korene toga da je velika, velika, velika šansa da taj cilj ostvarite i naravno ono što je neophodno je da pomerite svoje dupe jer neće se cilj samo ostvariti samo što ste ga napisali i vizualizovali, nego jednostavno morate da radite ka tome, ali ovo će vam sve dati izuzetnu motivaciju za tako nešto. Hvala što si gledao, pogledaj i ovaj video koji sam ti spremio ovde, koji je jako koristan posle ovog videa. Vidimo se sledeći put. Pozdrav!